se turistička organizacija Pirot produženi vikend na Staroj planini. Nagradu će uručiti prljavi inspektor Blaža, a treće mesto zauzeo je Ninoslav Stojadinović, ekipa Stojadinović. Treće mesto, gospodin Stojadinović. Molim sam aplauz veliki. Sve čestitke, drugo mesto. Nagrada je našeg sponzora Tiger Tiresa. Milan Tošić, ekipa Oh Peglana. Ekipa Peglana je šednom sajam Pirotske Peglane kobasice 2017. Čestitamo, svaka čast. Blažo, hvala tebi, možeš da ostaneš ovde, ali sada bih pozvala onog našeg prvog promotera Peglane, Zorana Kesića, kako bi mogao da uruči i nagradu za prvo mesto, naime letovanje za celu ekipu 10 dana u Grčkoj. Ekipa, ime i prezime, Žarko Petrović, ekipa Našti Malijac. Definitivno najmlađi član. Evo, moramo reći, na mlađima sve to ostaje. Molim vas, još jednom aplauz. Evo, samo da čestitam ovom mladom Žarku Petroviću koji ima 14 godina, tako. Najmlađem proizvođaču peglane kobasice i daj Bože da bude više omladine koja je svesna pravih vrednosti, koja ume da čuva, da neguje prave vrednosti, jer to je jedini put